Postoje dva razloga, moguće je. Mi svi pravimo neke male zajednice naših prijatelja i ja mislim da u vašoj populaciji je negde prosek oko 1000 prijatelja. Ili ima neko od vas 1000 manje, više? E, mlada osoba koja ima taj broj prijatelja, ukoliko postavi neku zanimljivu informaciju i drugi ljudi krenu da reaguju na to lajkom, komentarom ili šerom, ima veću vidljivost od trga, od bilborda na Trgu Republike ili na Slaviji. Znači, više ljudi vidi vaš post na Facebooku nego što bi neko platio ozbiljno da bude vidljiv na nekom trgu u velikom nekom gradu. To je jedna stvar. Druga stvar, mi toga nismo svesni. Mi nismo svesni da je to jedan ozbiljan medij i kačemo razne neprimerene sadržaje, verujući da je to naša privatna stvar, to je naš profil, što ima neko da se meša, radi se o jednom mediju i onda se neprijatno iznenadimo kada profesor biologije dođe i kaže pa ono i nije baš bilo za podeliti, jer nismo planirali da i on to vidi.